Voditeljka Ivana Šopić najavila je za drugarima naredni videoklip na kom su imali priliku da vide kako Maja Marinković i Nenad Macanović Bebica pljuju po Milici Veselinović. Bebica je promenio odnos prema meni, ali nisam znala da ima takvo mišljenje o meni. Ne zanima me što sam zlo, ne samo njegovo mišljenje, nego mišljenje generalno većine u kući, rekla je Milica. Kako se ispostavilo da je legao preko tebe, pitala je Ivana. Nije legao preko nje, rekao je Bebica. Ne mogu neke stvari da se pričaju, pogotovo ne o meni. Mene boli K za Bebicu, sa mnom niko nije legao da spava, samo se bacio na mene. Čak da meni nisu ljudi jutros prišli, ne bih pričala o tome, rekla je Milica. Što si to ispričala, pitala je Ivana. Jutros, kada sam se probudila, pitala me Sanja, kaže priča se po kući, ja sam rekla da ne volim, da nije potegnuto od drugih, ne bi krenulo to od mene, rekla je Milica. Ja sam jeo tu, Maja je sedela sa mnom. Maja je prokomentarisala da Milica ima zao pogled. Rekao sam da nije uopšte legao preko nje, nego je sedeo na ćošku, rekao je Bebica. Moja stvar je gde ću, s kim ću i kako da se ponižavam, urlala je Milica. Pre svega, Milica u nekim teorijama. Ne postoji ovde nikakvo vreme, puštaju nam se klipovi, ono što se događa. Bez obzira da li on legao preko nje ili nije, ja sam rekla da ne želim da budem deo toga. Filip zna sa mnom na čemu je, ali ja nisam za neke stvari i mislim da je bolje da se sklonim na vreme. Meni ne trebaju makonje u životu, meni treba nešto što je čvrsto. Ja sam jaka i mogu da iznesem sve. Moje dela govore o meni, stojim iza svega toga. On može da radi šta god poželi, ne zanima me sa kim će da bude, neću se svađati sa njim, neću histerisati, apsolutno ne. Eto vidite, smeje se. Da li je kukavica, govori on sam o sebi, rekla je Aleks. Nisam ja legao preko nje u ljubavnom smislu, kao što sam i preko Bebice, tako sam i preko Milice. Dao sam sebi slobodu, eto ti, ona je imala to nešto što je trebala da rešava. Bolje sprečiti nego lečiti, rekao je car. Vidiš kako on priča, onda dođe legne i kao hoće da priča sa mnom. Pričaj ono što misliš. Ti si P zato što me poljubiš, ovde nećeš. Ja sam Aleksandra Nikolić sama za sebe. Postojala sam i pre Filipa i pre Dejana, rekla je Aleks. Nisam spreman, rekao je car. Ako nisi spreman, onda se ne ljubiš sa mnom. Moje mišljenje je da si imao cilj da ovo uradiš, uradio je, ali ti vera, rekla je Nikolićeva. Nije mi bio cilj ni plan, zvone mi jaja, šta će naroda misli. Zna isto da smo svaki dan pričali i razgovarali, da ne trebamo da imamo kontakt. Samo zbog nas dvoje. Jako teško funkcionišem u vezi u realitiju. Ne mogu ja kao neki ovde da kažem da me baš briga da li neko gleda. Ja sam rekao njoj, trebalo bi ona izađe od Mići iz puba, prekine kontakt, rekao je car. Ti si znači zaljubljen u Milicu, pitala je Ivana. Nisam zaljubljen ni u koga, prija mi druženje s Aleksandrom, ali sa Milicom je isto tako bilo, ali mi je malo olabavila. Nisam je ništa slagao, ništa nisam smuljao, a ni spetljao, dodao je Filip.